Možemo da počnemo? Ćao ljudi i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da pravimo nešto jako fino i nešto čemu je jako teško odoleti da se ne ćapka u toku dana, da se krišom ne uzima, a to je granola. Sigurna sam da me razumete sada na šta mislim kada kažem na ćapkanje. Pravimo domaću granolu i pravit ćemo domaće bademovo mleko. Sve ovo zajedno će da podigne na jedan viši nivo onu ovsenu kašu koju sam pravila pre nekoliko videa, a ukoliko niste vidjeli taj video, čekat će vas ovdje negdje. Tako da ovo će biti vaš novi omiljeni doručak i ako vam je dosadilo da jedete samu kašu, sada ćemo da je napravimo zabavnijom. Granola je stvarno jako jednostavna za pravljenje i osnova za granolu su nam ovsene pahuljice, a možete onda da birate šta ćete da stavljate u njih od koštunjevog voća. Ja ću danas da stavljam lešnike, bademe i stavljat ćemo semenke golice i sve ove sastojke ćemo da iseckamo, da ubacimo u ove pahuljice i onda ćemo da napravimo smesu koja će da ih poveže. Ova smesa je prefina. Kada sam otkrila da se na ovaj način isto može napraviti granola, sada pravim samo tako. Također tu smesu ponekad sada ubacim i u ovsenu kašu zato što kombinacija ukusa te tri namirnice koje ću vam pokazati je wow. Sami odredite koliko koštunjevog voća želite da dodate u svoju granolu. Ja sam negdje iz prakse shvatila da mi po 3 šake od svega daje baš onako fino bogatu granolu i da sve vrijeme imam tu krckavost pod zubima. Sada ćemo sve ovo da iseckamo na krupnije komadiće i da ubacimo uz ovsene pahuljice, a onda ćemo da pravimo onaj yummy krem o kom sam vam pričala. Otpala mi ruka. Svi suvi sastojci su nam tu. Ali mislim da ću morati da ih prebacim u malo veću činiju jer ću kasnije morati da mešam to pa da mi ne bi ispadalo. U takozvani saucepan ćemo da ubacimo kokosovo ulje i stavit ćemo ga na nisku temperaturu samo da nam se otopi. Čim se kokosovo ulje otopi, sklanjamo ga sa ringle i ubacujemo u njega tahini, a potom javorov sirup. Konačno možemo da završimo našu granolu. Stavit ćemo prstohvat soli i na kraju ćemo da prelijemo granolu ovim sosom koji miriši fenomenalno. Granolu obavezno stavite na papir za pečenje, zato što će vam tako biti mnogo lakše da je kasnije prespete u teglu za čuvanje. Ravnomerno rasporedite granolu po cijeloj tepsiji, a potom je ubacite u rernu koju ste prethodno zagrejali na 160 stepeni. I dok nam se granola peče, mi ćemo da napravimo bademovo mleko. Iskreno nisam ni znala koliko je lako da se bademovo mleko pripremi kod kuće. I otkad sam otkrila ovaj recept, ja ga sve ređe kupujem. Za pripremu je potrebna samo voda, bademi koje smo prethodno veče potopili u vodi i nekoliko urmi da zaslade mleko. Urme možete preskočiti ukoliko ne želite da vam mleko bude slatko, a ako vam je malo, na primjer 3 urme koliko ja stavljam, vi možete da dodate više jer će tako ovo domaće mleko biti sličnijeg ukusa onom kupovnom koje je nažalost baš jako zaslađeno. Smiksali smo bademe i idem sada na brzinu da proverim dokle nam je stigla granola. I
I 20 minuta kasnije granola nam je skoro spremna. Sada ću da je promešam i ostavit ću je da se zapeče još nekih 10 minuta i mislim da će tada da bude gotova. A i mleko nam je gotovo. Sve što treba da uradimo je da ga procedimo. To možete da uradite kroz cediljku ili kroz gazu ili kroz ovu super stvar, a to je vrećica koju možete da kupite u supermarketima i ona se nalazi uglavnom tamo gde je voće i povrće. U stvari ona i služi da ne bismo koristili plastične kese i stalno prljali planetu tako što svakom kupovinom voća i povrća uzimamo novu kesu, već ovo nosite sa sobom, ubacite unutra banane, jabuke, zavežete i stavite bar kod na ovu vreću i tako imamo reusable kesu za povrće i voće i ovo je stvarno sjajna stvar. A još jedan tip kako može da se koristi je da bademovo mleko cedimo kroz nju. Stavit ćemo ovako ovu vreću i sada ćemo samo mleko da prespojimo preko. I ovaj suvi ostatak bi naravno bila velika šteta da se baci, tako da možete da ga ubacite ako pravite palačinke ili, na primjer, u ovsenu kašu što ja radim. I pošto u moj blender nije stala sva voda, ja sam na kraju ostavila ovde u flaši malo i sada ću to mleko da dodam u flašu. I ovako bademovo mleko koje ste sami napravili možete da čuvate u frižideru do 3 dana. Granola nam je spremna, pa hajde da vidimo kako je ona ispala. I granola nam je ispala savršeno. Granola inače jako lako može da zagori, tako da vam savjetujem da sve vreme pažljivo pratite kakva je u rerni, zato što jako brzo od ove zlatne boje može da dođe do crne boje. Meni se isto desi nekada kada se zaradim da mi, nažalost, malo zagori, ali mi pojedimo i tako, ni to nije problem. Sad ćemo ostaviti granolu nekih 10 minuta da se ohladi. Ona se nikad ne jede vrela, zato što tek kada se ohladi postaje hrskava i tad je spremna za jelo. A možete da je čuvate sigurno nekih 10 dana, mada kod nas retko kad doživi 3. dan jer se odmah pojede. Ja sada idem da spremim ovsenu kašu, da vam pokažem kako ja volim da jedem granolu i spremat ću kašu sa mojim bademovim mlekom koje sam sada pravila, tako da je danas sve domaće, što bi rekli. Ovo je ono ćapkanje o kojem sam vam pričala. Stavite ovo negdje da ne možete u prolaz da uzimate. Granola je gotova, bademovo mleko nam je gotovo i ispred sebe imam doručak koji u sebi sadrži voće, žitarice, koštunjavo voće. Ako mene pitate, ne može da bude bolji obrok za početak dana. Ukoliko ste ovde zbog hrane, nemojte da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal dok ne probate neki od mojih recepata. To je ovde pravilo. Ali sigurna sam da kada spremite sebi ovako nešto za doručak, da se vidimo i sljedećeg četvrtka. Uživajte, ljudi!